Odbojkaški klub Blok Volej iz Jagodine ove godine je organizovao prvi regionalni street volej turnir na prostoru kod Jagodinske hale sportova. Odlična organizacija turnira potvrdila je i ovoga puta koliko se u gradu na Belici vodi računa o razvoju i promociji sporta. Na turniru je učestvovalo preko 200 devojčica koje su bile podeljene u dve kategorije, od 12 i 13 godina. Po čemu se razlikuje od, da kažemo, klasične odbojke 6x6, učestvuje manji broj devojčica na terenu, znači igra se po formatu 4x4 i ove godine smo mi zaduženi za organizaciju turnira, tako da po prvi put u našem gradu je igra se ovakva odbojka. Takmičimo se ove godine u dve kategorije, to je ekipa devojčica rođenih 2012. i 2013. godište. Ove godine je tako, za sledeće ćemo videti, verovatno će biti i veći broj. Pored toga što ćemo, ajde da kažem, cijel dan igrati odbojku, naravno, to je prvi razlog zašto smo se okupili danas ovde. Devojčice će danas u organizaciji grada, to je pod pokroviteljstvom našeg grada, posjetiti Zoološki vrt. Tako da ćemo druženje nakon turnira i nakon proglašenja pobednika svih kategorija nastaviti u Zoološkom vrtu. Učesnice turnira, devojčice iz raznih srpskih klubova, rekle su da im je lepo, da su se družile i da vole odbojku. Mila, kako je ovde na turniru u Jagodini? Pa jako je lepo i lepa je atmosfera. Zanimljivo je dosta. Šta je najvažnije u odbojci? Pa da znamo da radimo prste, čekić, servis, meč. Igrali smo turnir protiv kluba Vojnik i bilo je jako zanimljivo. Ko je pobedio? Oni. Bez obzira na to, važno je da učestvujete i da promovišete odbojku kao lep sport, je li tako? Da. Važno je da se bavimo sportom da bi pre svega bili zdravi, da bi ne bi bili grbavi naravno, da bi ono, mogli da odrastemo uz tu inteligenciju da ne pijemo i da radimo te loše stvari i ostalo. Ja znam da je ono što je značajno kada je ovaj turnir u pitanju da naučite šta je to fair play. Da, jeste i to. Odlično, sve emocije su bile i napetosti i ne postoji reč koja može da se opiše. Bile smo preuzbuđene, ja stvarno ne znam šta da kažem, prelepo nam je bilo. Promovišete odbojku kao jedan lep sport. Da li je odbojka od malena tvoj sport? Da. Jeste, od malena, znači na prvi trening kada sam došla, ja sam već rekla, ja treniram taj sport i ne može niko da me izbaci sa njega. Stvarno je, to je timski sport i čim je jedan zabrljao, odnosno svi krivi, čim je jedan srećan, svi smo srećni. Igrali smo sa Vojnikom, oni su nas pobedili 2-0 u setu, sa sobima, i bilo nam je super, uskoro ćemo opet da igramo utakmicu. Šta je najvažnije da bi bila dobra odbojkašica? Da se trudimo. Bitno je da imaš neku podršku i neki trud, da ulažeš najviše u sport. Jagodinska proslavljena odbojkaška reprezentativka Stefana Veljković i nje suprug Srećko Lisinac, odbojkaški reprezentativac, bili su promoteri prvog street voleja u regionu. Ja sam uvek tu da podržim sport, pogotovo odbojku, pogotovo sestru svoju. Tako da i danas smo došli da podržimo celu ovu priču koja je, eto da kažem, u sportskom duhu i zanimljivo je sve ovo i, eto da kažem, i za njih kao učesnik i za nas kao neko ko je tu sa strane i gleda sve to, tako da, eto, spojili smo lepo i korisno i uživat ćemo i tu smo da podržimo svu tu mlađu generaciju koja eto, ima prilike da doživi ovako nešto. Mislim da je ovo pravi uzrast kada treba da krenu i dečaci, naravno, ne samo devojčice. Nažalost, ovde nemamo sad dečaka, više devojčica i zbog toga nam, mislim, odbojkaška ženska reprezentacija ima u zadnje vreme više uspeha. Ali eto, nadamo se da će dečaci da krenu, da malo masovnije da se bave odbojkom. Zato smo ovde da eto, pokažemo da iz malih sredina može da se napravi dobar rezultat i da se uspe u svom poslu. Jako je bitno da se promoviše odbojka što više na svim mogućim i televizijama i kako god je moguće po društvenim mrežama, da se ovaj sport prelepi omasovi i da se naravno u narednim godinama ponovo prave rezultati i u ženskoj i u muškoj odbojci. Thank you.
naš klub nikada nije učestvovao u street voleju. Ovo je prvi put da se uopšte pojavljujemo, doveli smo tri ekipe i ovo nam je sve onako novo, lepo. Iskreno da vam kažem, ja sam, evo već ne znam, 40 godina u sportu i nikada nisam bio na street voleju i meni je ovo prvi put, tako da je i za mene ovo novo i baš uživam ovde. Jako je lepo vidjeti ovu mladost, svi na jedno mesto se družimo, rezultat je tu u drugom planu. Kako animirati decu? Pa evo ovako. Evo baš ovako, jer oni kad vide ovako druženje, ovakav jedan susret, ovakvu jednu manifestaciju, sigurno da bi poželelo svako od njih ko ne trenira da kaže, pa čekaj, daj da probam i ja, da vidim kako bih se osjećao u tome. Danas je to street volley, sutra će to možda biti neki rukometni turnir ili neki košarkaški, tako dalje, ali je bitno da ih animiramo, da ih uvedemo u sport. Za najbolje timove i pojedince pripremljene su i nagrade. Pokrovitelji ove značajne sportske manifestacije bili su Skupština grada i Odbojkaški savez Srbije.